dobro. Pitanje za Lunu. Kada si čula ko ide kod Ognjena, rekla si ironično divna jedna ekipa. Šta su oni tebi uradili da ih tako omalovažavaš? Pa ta Mina je išla i kukala slovi da ti nije dobro i da ode do tebe, a ti tako. Andrijani čak nisi ni interesantna. Pa devojko, ne vrti se ceo svet oko tebe. No da. Kao što svi znaju ovde, mislim, većina zna da je to naša neka interna šala koja je od početka realita, divna jedna ekipa, divna jedna, divan, ne znam, izgled, divna jedna, tako, uglavnom što god, nešto nam kao da nam je simpatično, mi kažemo divna jedna. Znači, to ovde par ljudi zna, to je neka naša fora i zato sam, da, znaju ljudi koji sad ovde preko puta nas, zato sam ja prokomentarisala, meni je se baš i bila simpatična ekipa, Milan, Mića, Mina i Andrijana, apsolutno stvarno nisam ništa loša, neću ovo što se pravno znam što sam mislila, ništa loša, baš sam rekla, i to sam rekla baš pred njima, Mića je tu stala, sam rekla, divna jedna ekipa, baš mi je bilo onako, daleko bilo da se mi nešto uradili, i to je to, apsolutno ništa nisam loša mislila. A to da se cijel svet preti oko mene, daleko od toga. Divno izlaganje. Divno jedno izlaganje, da.